Au, Dragane, si ga ti upucao? He, nego šta sam ga, pa posred čelenke njegove, posred bebe, vide rupa. Onda što sam uzeo krupnu sačmu. Svaka čast. Ma sredio mi rođak Zdravko do Đerdapa da odemo, razumiješ? Svaka. Znaš ti, mi došli tamo, grmi kona sutjesti čovječe, što kaže huči, huči sutjeska. Svaka čast. A sva sreća što smo među prvima bili rano došli, jer Dul mali radi na kapi pa nas je pustio. Svaka čast. Do podne su samo dva ostalo. Ne, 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 to samo kod nas u državi može da se masakr da bude legalan tih divnih životinja. Pa jel znate vi, Dragane, Dragane, da u celoj Evropi se ubije godišnje 100 jelena, a samo kod nas, samo na Đerdapu su pustili i više. I to zašto? Da bi se gomila varvara zabavili, to pretežno pijanih. I vas treba da je sramota. Mrš! Za šta treba da služi jelen? Za šta treba da služi nego da se ubije? Da se jaše? Ne može. Probožika. Da se pomuze? Ne može. Probožika. Nego za šta treba da se služi? Isto koji Zolja, samo da ubode. Dobro si ga ubio. Varvari, pa šta vam priča tamo sve čovječe? Doktori, ljekari, advokati, a Boga mi čača i braco među prvima, samo idu okolo. Ajde, ajde pusti, šta ti, njemu pa šta ti njemu objašnjavaš? A, vidi. Šta ti ima njemu? Jel dobar? Dobar. A? Dobar, dobar. Pogledaj. Odličan. Razgranat. Pauci. Jer ovdje razli ima tri, a ovdje ima dva i po, da kažem, da, razumiješ? To je oko 12.000 bodova. Pa i više, Bogam, po mojoj slobodnoj procjeni. Samo je mali. Mali, Dragane. Kako mali, čovječe, dragi, kako mali? Ha, jebeš ga, znaš kako? Ja sam, da ti kažem, dosta dugo ulovio u Africi sa Marjanovićem, tako da meni je to malo pomereno, da kažem, vrednosti prema granjanju rogova. Ja sam navikao na ogromne stvari. Afrika je crni kontinent. Životinja koliko hoćeš. Čekaj, šta? Pa nisu valjda na kondu lovio. Znači, vi ste jedan od tih junačina koji se popnu na čeku i čekaju jadnu životinicu da dođe da se prehrani ili da popije vode i onda snajperom od gore junački, bam u glavu. Svaka čast. Baš ste junak. Svaka, ja bi vam dao koplje pa idite pa se bojite. Ma nemoj, jel? Na čeku? Na čeku, nego gde? Konju jedan. Čvarkov Đorđe. U životu nije bio na čeki, ne? Jer Marjanović nije želao da se penje. On ima visinsku bolest. Dva stepenika padne u nesvest. Marjanović je birao rov. Šta? Rov, stajaći, sedeći, ležeći ili mitraljesko gnezdo. Mi kad smo išli u Afriku, to je bilo da ti kažem. Ha, pa zamisli, Boškić, pustinja. Pustinja Gobi ili Šamo. Oduvek je bila otvorena ka istoku. Ide onaj pesak, one dine, onaj mali balegar okreće ono svoje što je izradio iz sebe i pravi sve veću i veću, da kažem, kuglicu. Mi sedimo u mitraljeskom gnezdu, jedan Velja nam pokazao dije, pijemo kaficu, pijemo konjak, uživamo. Marjanović puši debelu cigaru, baš onako mir i tišina. Kad odjednom potmuli neki zvuk, neki topot, stižu, kaže Marjanović. Budi se jebot, ja usto skočio, kaže brzo za šarac. On seda za šarac, a ja saslužujem. Ja metke držim i menjam, pa šta ko su vrući? Pucaj Marjanoviću, ubija ih redom, a on idu zebre. A on ovako, ča, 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 ča. A ja samo ovako ređam metke, evo ovako je drži metke, evo ovako je drži metke. Lete repovi, lete glave, lete pruge, leti na sve strane. Nijedna nije stigla do izvora pijaće vode koji im je otkrio jedan mali majmun koji je u ruci držao so. Nijedna! To je lovac bio što god. E, svaka čast, pa pokazivo on meni slikeću, da vidiš ti to, Boškić. Pa znam, ja znam da išao on, išao na bijelog nosoroga, da. Pa onu pticu dodao. Za kljun, ovako! Aj, joj, bili pa onda, kako se zvala, onaj, jebi ga, onaj kine, džinovski pando, onaj kineski. To su ugrožene, to su sve ugrožene vrste, to ne smije se lovit, toga nema. Moj balanče, najviš. Aj, joj, naivko mali. Pa i tad su bile ugrožene vrste. Pa? Šta misli da se džinovski panda pari njih 20 da se rađa? Jedan možda, na 10 godina. Al Marjanović ode u centralni komitet, ja sa njim bio neki Mao, primi nas Mao na uštrb onog Valtera, što je bio film sa onim Živadinovićem, kad mi došli tamo, kad kaže njima Mao, a ui, ahu, ahanja, sa onim jede, sa onim. Kaže, zabranjen je izlov gigantskog pande. Čekaj, kako su? Pa ja sam sliku vidio, on stoji na njemu, brate Milina. Pa da, jer postoji jedna stvar, sad ću vam otkriti. Ti možeš da ga upucaš,
ako je u samoodbrani. Razumeš? I mi krenemo duž kineskog zida, kao Marko Polo, tragom svilene bube. Idemo i tražimo gdje je panda. Nađemo ga u podnožju zida, džinovski panda, lep, velik, šaren. Sedi, glađa onaj bambus, oko nogu mu proso surgu ječam, Kina dosta ima riže, izalazi mu iz ušiju, najeo se, neće da se pomeri. Kaže Marjanović, ajmo da ga uplašimo. A uvičemo, pomeri se. Kaže Marjanović, ustan da vidi kako debeli lalo. Ništa, neće da se pomeri panda, ni za makac. Kaže Marjanović, meni gađaj ga kamenjem, žabice mu pravi na stomaku, ja gađam ništa. Kad skoči Višekruna, ima kožne gaće, orden zasluga za narod, kad je on njemu šamarčinu udario, ustade taj, da kažem, džinovski panda, zateturo se ovako krenuo prema Marjanoviću, ja na fotoaparat usliko, a Marjanović pištolj izvadi, ima onaj Luger švapski, pa ima zavrnu, da kažem, onaj prigušivač, samo uradi ovo. Pade panda, izvrnu se četiri noge gore, Marjanović stade, kaže, sad me slikaj nogom na glavu, ja... Mrta vlada. Da, ništa. A iz Afrike kad je dolazio, ne znam da li to znate, 17-18 rogova nosnih od nosoroga ubijen je dolazio. I samo trenicu i samo u kupus ovo radi. Jer on kaže, ako je kupus još ima, da kažem, sude jaretine, i ovo samo radi. Pa šta radi? Šta radi? Pa ti znaš šta je to? Šta? Pa to ako ližeš, to je dobra afrozodija. Ja kad sam prvi put kad sam ga vidio, idemo kažem, slušaj, je li auto spreman? Kaže, jeste. Evo ovako ćemo. Idemo u lov. Marjanović i ja. U Gajdobru u lov. Jesi čuo? Kaže, jesam. Dobro, spremi se. Prvo ćemo, kažem, ja njemu svratiti u silbaš. Zašto? Odmah on postavlja neka pitanja. Odmah on mene... Pa treba, kaže mu, da pokupimo Marjanovića. Ima tamo jednu... To je mađarska vižlja. Divan, fantastičan pas boje čokolade. I nešto meni za piliće, nije ni bitno, da pokupimo i onda ćemo tamo doručkovati i sutra nastavljamo put. Ja s Marjanovićem ukrštene reči i one male što su izlazile, ja tu nešto se zapričao kad ja kažem, pa da mi idemo, pa u Silbaš, levo Silbaš, kaže on, znam, znam, ka... Otera on, kaže, stigli smo. Pogledam ja Maglić. Šta je sad? Kaže, samo nešto da je... Izlazi neki njegov rođak, dve polutke nosi. Da, da, Boškić, dve. Kaže, jedna za Dragana, jedna za njegovog dira. Izljubiše se oni. A ja? Šta, ja ne jedem meso? Šta? Ja ne jedem meso, jel? Pa nećemo tako. Pa sad ćemo videti. Kad odem u Gajdobru, kad ja napunim pušku, kad ja ubijem 400 kilo vepra. Kaže on meni, idemo u Gajdobru, lov sa direktorom Marjanovićem. Pa ja rekao, znam, ispunio sam nalog. Razumiješ ti kako on mene provocira, a ja profesionalac. Razumiješ šta on meni radi? Kaže, svratit ćemo mi u Maglić, kaže da tamo ima Marjanovićev ker za lov. Pa to je divna jedna mađarska vižlja, boje čokolade, divan jedan ker. I kaže, tu ćemo dočkovac i pravac Gajdobra. Kažem ja, dobro, jesu zapamtio... Gdje sam ja zapamtio? Pa ja znam taj put, ja ga imam u glavi i sad ja vozim, njih dvojice iza nešto pričaju šta ja znam i kaže on meni skreni lijevo. Pa ja se mislim kud lijevo, ja znam put, razumiješ ti mene? I odjednom mi u Silbašu, čovjek, veli se Maglić, a poslije ja kriv, razumiješ ti mene? Izlazi neki njegov, otkud ja znam šta je, vuče dvije polutke, vidim ja da je svježe zaklano prase, razumiješ ti mene? I daje ovom drugom, izljubiše se oni, vidim ja kako se to radi, moj Bočkić. Kakva je situacija od početka u firmi, ja to vidim. E, onda sam sebi rekao, dobro, ricasti, dobro, drago će sebi lijepo u lovu loviti veprinu od 400 kila u Gajdobri. Ali ovo nije krokodil. Ne, ovo je pravi punjeni krokodil. Mislim, on je nekad bio živ. Živ, ali je bio odstreljen 19.11.1978. od strane našeg direktora Marjanovića. Iste godine je odigrano svjetsko prvenstvo u Argentini, fudbalu Maradona Kempes, a Josip Broz Tito posjetio je Jimmy Cartera u SAD-u. Te iste godine, Lazar Malinački je za opkladu u Vilovu pojao lubenicu od 57 kila. A poslovođa moj, Đoko, ja... Nisam ti ja bio poslovođa, ja sam imao više upravnu. Djoko moj i ja smo išli sa delegacijom preduzeća u posjetu Bocvani i Čadu, gdje se odigravao posao vijeka, koji je završio naš veliki i neprevaziđeni direktor Marjanović. Mi smo te godine proglašeni najboljim samoupravnim kombinatom u Vojvodini. Jer šta smo mi radili? Mi smo uzeli i pravili smo čačkalice od drveta sa Vlašića
I šta je Marjanović primijetio? Da se od one fosne, kad se obična fosna reže, ti si mogao onaj opiljak, iver, kako god zovete, uzeti. Ja sam to prvi znao, ali ja sam bio vozač, pa nisam teo govoriti, jer mene je tetak odveo odmah posle osnovne škole u drvaru jednu da radim. Dobro, to je sada nebitno. Nebitno. Uglavnom, naši nesvrstani prijatelji i braća sačekali su nas i u čast potpisivanja tog velikog ugovora odveli nas u lov na krokodila. I to nilskog krokodila, kog nikako ne treba mešati sa zapadnoafričkim. Nikako, on je mači, njega bi mi lako. E, sada ovako ćemo raditi. Čvarkov, ti ćeš ići prvi, znači tamo. Ka tamo? A ti, Torbice, ti ćeš ovako iza, ti si repni deo krokodilke, krokodila, to kako ćemo napraviti, i ti ćeš stojati, evo vuda, ovako. Ti si rep. I samo malo, kad se skupe noge, samo malo da bi se dobilo kao elastičnost, kao da je rep. Krokodil ne vidi dobro. Znači, nije bitno da to bude autentično. To samo malo ovako da radi. Što to da radi? Kako šta to da radi? Pa zašto? Pa kako će krokodil da izađe? Sad je najveći krokodil u teranju. Naši položaj, kao što sam jutros pričao, gledaj gore! Naš položaj je tamo gore na istoku, jel tako? Eno, kota 24. Tamo je, i, evo ga, Marjanović vam je tamo gore je Miljić iz vojne bezbednosti. Kako ovaj izađe? Jel da na krokodilku, pošto je u teranju, oni ga gađaju među oči i lepo, gotova stvar. Ženi, pravimo cipele, deremo kožu, sečemo glavu, ajde. Postavi se napred, šta nije jasno? Mater, sve moram 10 puta objašnjavati. To ovako, na njega. Tako je. Na džoku. Tako je. Da legnem na džoku. Legzite, sad ovo se malo osjeti, jebi ga. Oh. E, sad ja vas prekrivam tim. Kad on osjeti to, samo malo mrdaš nogicama, jebi ga. Da je kao rep, a ti, Čvarkov, ovo, znači on ne vidi dobro, nije ni bitno. Samo malo da podsjeće na čeljust. Jel shvataš? Kad izađe on, povuče, ali oni su sad u teranju, veliki krokodil je sad u teranju. Kad on izađe, gore ga Miljić i naš Marjanović koknu i to je to. Pravimo ženama cipele, idemo. Kući za Novi Sad. Jel jasno sve? Druže? Molim. A šta ako direktor promaši? Šta ako se krokodil probije? Onda ste najbali, drugovi. Zdravo! Druže Boškić, meni će razvaliti, ja sam straga. Lakše mešaj. Manje mešaj. Meni će razvaliti, ja sam straga. Manje mešaj. Predsjednim hecem, direktor Marjanović je odstrelio najvećeg krokodila toga dana i spasio živote dvojici... Nekih malih crnaca. Poštovani ljubitelji sportskog lova, dobroveče! U današnjoj emisiji pričat ćemo o afričkom bivolu. Afrički bivol spada u stoku krupnog zuba, on je šupljorog i živi u savanama diljem Afrike, kako mu same ime kaže. Nepredvidive prirode, on spada u red najopasnijih afričkih životinja. Ali direktor Marjanović ga je... odstrelio 29.9.1987. godine u dalekom, dalekom Čadu. Naša firma je tih godina sarađivala na velikim poslovima sa firmom iz Čada pod imenom Go Ahead Panthers LTD, čiji je direktor bio Nwankwo Kanu, veliki borac za prava nesvrstanih. Mi smo njima preprodavali... čačkalice sa Vlašića. U stvari, sirovinu za čačkalice. Tupe bile s obe strane. Dobro, trebalo je samo naoštriti. A u znak zahvalnosti... Šta radiš to? Drž to tako. Naša delegacija je pozvana od strane domaćina u 7-dnevni lov na području njihove pokrajine Salamat, koja je, hajde i to da kažemo, veličine upravo Vojvodine i vodi se, čujte sad ovo, kao posebna pokrajina. Sa potpuno svojom... Dobro, Đoko, nije bitno. Ne, meni je baš bitno. Baš želim da kažem da čujem gledaoci. I to što je ona potpuno posebna pokrajina sa svojom posebnom upravom, uopšte ne smeta državi Čad da funkcioniše. I niko ne pravi pitanje. Dobro, ako neko iz Salamata... Mi smo se naoružali. Najsavremenijim naoružanjem, kako streljačkim i pješadijskim, tako i artiljerijskim i protivoklopnim raketnim sistemima. Jer bivo taj, to je tako, da kažem, životinja ima kožu debelu,
Pa, kao Blaž Rujka, recimo. Po 900 kila žive vage i rogovi od metar do metar i po. Pa vi, dragi gledaoče, vidite sami. Nije niko budala, jel da je? Nije, nije. Znači, vidite, damo dole, to je krdo bivolo. To je stoka, znaš. Vi bi trebali sad ovako, krenete ovuda, vidite tamo dole, ovako ćete proći i krenete da ih terate prema tamo, to je zapad. Znači, gledajte, uvijek sunce pada. Idete tamo, tamo je drug Marjanović na našim, to, prema našim položajima. Terate tamo, dajte da drug Marjanović otkine jednog dvojicu, da se teramo više materinu odavde. Ali, druže Boškić, ja sam učio na predvojničkoj. Da ta protivtenkovska raketa M90, ona može i da omaši. I to po 10-20 meteri da... Kako je, narod? Ha? Pa zbog... Pa zbog vaša dva dupeta, jugoslovenska, mi sad treba da celu privredu Socijalističke federativne republike Jugoslavije stavljamo na kocku. Jel to treba? Jel to treba? Mi sada, kada smo spremni najzad da nastupimo na tržište na nesvrstanih zemalja, da se pokažemo, vi tako, a ja pričam okolo kakvi smo, ej, pa kome ja... Ne, pazi, s druge strane Čvarkov. Tvoje jeste socijalističko i samoupravno pravo da odbiješ radni zadatak. Može, može. Ali moje, s druge strane, i obaveza i obligacija da to nekom i prijavim ipak. Imam i ja nešto. Znači, ja to moram da prijavim prvo Marjanoviću, a posle u pokrajinu, a posle toga u centralni komitet. A vi, jel hoćete to? Ne. Neće. Jel hoćete to? Neće, potjerat ćemo stoku. Ajde, onda ovako ćemo. Znači, sad kako sam pričao, ste zapad. Krenete trkom ovako dole, to je stoka isto koji naša. Pojs, prska, prska. I sve to što ste inače na selu radili. I samo poterate tamo dole, vi nemate više šta da mislite. Evo ovde, manevarci. Znači, to malo, tišća. Gore, čisto da oni krenu brže, da se odvojite. Gdje bi ga haubica je to i to što kažeš. I znači, onda će naši drugovi sve ostalo. Ajmo. Razumijem. Ajmo, ajmo. Pojs! Ajmo. Ovuda. Prska! Prska! Ajde! Ajde, bljanče! Ajde, bljanče! Prska! Prska! Alo, Soko zove Orla. Dva Jugoslovena krenuli su ka koti 25. Ponavljam. Dva Jugoslovena krenuli su ka koti 25. Udri! Je tako ga je, precizne... I tako ga je preciznim hicem bestrzajnog minobacača odstrelio naš direktor Marjanović. Mislim, nekoliko komada, više, jer je bilo krdo, jel? Pa, mi smo uzeli najboljeg za prepariranje. Naša ekspedicija uputila se u lov na lava novembra meseca 1986. godine. Išli smo preko Dohe za Pretoriju, to je Jar, a odande onim njihovim malim kamionetima preko one crvene zemlje smo pičili gore za Brazavil. U Brazavilu su nas čekali naši nesvrstani braće i prijatelji, na čijem je čelu bio te njihove delegacije, njihov legendarni poglavica Oto Džibaje, koji je ključan, jer je on znao di ćemo naći lava. Sa naše strane, naše delegacije, bili smo mi, direktor Marjanović, njegov brat Stevan Čevara, kako su ga zvali, gore u Petrovaradinu, ja, Đoko, bili su oni Savanović i Grnja iz Kosa, bio ti je, pomozi mi reći, Bjelajac. Pukovnik Bjelajac, i bila ona četiri policajca iz pokrajinskog supa, zato što je... I lov je mogao da počne. Znači, slušaj vamo, jednostavno je. Tamo na istoku, na brdu, vidite gore, tamo su naši, tamo je Grnja. Tamo gore su naši, tamo je Grnja, tamo su prvoborci, sve je sam prvoborac, nema šta da brinete. Oni su gore naoružani, hvala druže Tito, je li tako? Hvala druže Tito. Kažu. Hvala druže Tito, sve smo poneli iz Jugoslavije, neću se ja zajebavam ovde sa ovim njihovim. Tako da vi nema šta da brinete. Znači oni, to će biti naša mala tajna, oni pucaju mesto Marjanović. Zašto? Ajde, puno pije. Ne mogu, evo, od jutra s 2 litre popio onog viskija, šta oni već prave. Znači, to je užas jedan, Bože, on slona ne bi pogodio što kažu, jel tako? Tako da će Grnja da menja, znači, to je isti šanđer, ista je municija i sve to. Ste sigurni da Grnja ne može da promaši?
Znači, Grnja i prvoborci dobro da pogode. Pa, ajde, nije problem. Grnja! Grnja, prijem! Ajde, pokaži se! A? A samo, molim vas, druže Boškeć, recite im da ne piju. Pa i oni su skloni cicanju. Nemate problema, nemate problema ništa. E, ajde ovako sad, koji je plan? O, iz Varteksa smo dali, to je kao imitacija kože zebre. No, šta mi radimo, šta sam ja smislio? Ovako, vi ćete se zagrnuti i vi ste kao zebra, da kažem. Zašto? Slušajmo ovo! Krećemo, to jest vi, zagrnuti u kože zebre, krećete gde? Na zapad. Tamo gde sunce silazi dole, samo preko. On, jel da, kakva je životinja, predator, on će iskočiti iz žbunja i u tom momentu Grnja, ako ne on, već neko od njegovih, puca, obara, ubija i mi smo za vikend u Jugoslaviji, ja na Rajcu, vi već gde ste. A šta ako Grnja promaši? Druže čvarko, pa ne može Grnja dva puta promaši. Jel tako? E, pored toga, što mi sad činimo uslugu našem direktoru Marjanoviću, što će on lepo čovjek da bude srećan, što će odneti to u Jugoslaviju, mi s druge strane činimo i uslugu našim drugovima nesvrstanim, jel tako, ko je taj lav koji je ubica teški, koji je predator, teroriše sela ovde okolo. Pa šta mi sam njima pomažemo, naš druže Boškić? Pa jesmo im dali, napravili one vijadukte silne projektomontaže. Tako je. Jesmo im hidroelektranu spučili, a mi je treba kvame i oni se smiju u selu, piju ono bivolje mlijeko, sve im bijamo... Tišina! Kako to pričaš? U drugovima nesvrstanim. Pa nisu svi Jugosloveni, majku mu. Pa nisu svi ko mi da voli da rade. Pa nisu svi. Jebi ga, tako je. Mi volimo da radimo, jel tako? Jel tako, drugovi Jugosloveni, jel tako? Tako je, druže Boškić. I mi smo... Nevola Tito i partija i... Tako je. Srpska federativna republika Jugoslavija. Jeste. I mi Jugosloveni smo neustrašivi. Ja neću. Jel... Neću. Molim. Ja ne želim da budem zebra. Sve do sada sam vas slušao i bez pogovora izvršavao naređenja ne samo vas, nego i drugih rukovodilaca, ali... Dobro. Ovo sada bojkotujem. Dobro, druže Čvarkov. S druge strane, to je i tvoje radničko pravo, jel tako? A u lovu se desi svašta. Nikad ne znaš. Grnja! Grnja, prijem! Lice s naočarima, Grnja! Baaa! Baaa! Kuki! Baaa! Boga mi! Baaa! Bog ne se pogleda, druže Čvarkov! Pa ovo glava nema! Tu si, Grnja! Tu si za Jugoslaviju! Tu si za Jugoslaviju! Fantastičnim hicem, odmah ispod brade, ostalo mi iz rata, kako je on to volio da kaže druga Grnje. Ne, ne, direktora Marjanovića. Direktora Marjanovića. Nesvrstani drugovi, okolice je Brazavila, oslobođeni su napasti u vidu jednog krvožednog lava ubice. A niko od vas, znači možete na meni da se življavate, a ko kaže što onaj Marjanović iz te vaše vodeće stranke... Ne gledaj u mene. Ne, ne, ne. Našli su mu 214 stanova to Marjanoviću. Svi ćutite kad to pročitate u novinama. Niko to nije pomenuo, gospodine Čvarkov. Ako nije čak i neki rod od onog vašeg prepoštenog, generalnog, velikog, maljavog Marjanovića. Štukljava, jedna svante, bilo povuci reč. Što vam te ne bi ja zavlačio sad? Povuci reč, balavac jedan bavi. Sram te bilo ti, Marjanović, da pričaš. Još ti njegov lebac jedaš. Još hava firma živi od njegov lebca. Čukjelo jedna bezobrazna. On te sa 10 prsta naranio. Niste to on mene ranije. On te naranio, sram te bilo. Čukjelo, kako ti nije sramota. On je od svojih usta odvajao da iškoluje decu u Švajcarskoj. On je svoje. Nije jeo leba da se napravi 4 vikendice na moru što imao. Jer je on od svoje 3 kile jagnjetine, što bi inače mogo da pojede. On samo jeo dnevno kilo sa rebara, zato zbog radnika, razumeš? 5 kila je mogo da pojede jajetine. Pa da. On je imao zalagaj. Kao zmija, udav. Uvuče, preseče na pola, odmah cijelo jagnje. 2 litre šprice na usta mogo da sipa. To je bio čovek. Na svakom nakljole veće moštruva imao. Ti ne bi stao da ustaneš ispred njega. Slinom bi te srušio. On je na svakom nakljole veće moštruva u Hrvatskoj imao po kućicu. A zna se ko je išao da radi dole, jer je on i našim radnicima davao posla preko leta.
On ode pa mu oni rmbače na mešalici i iskompenzacija što je bilo. Hvala, gruža, mljet, oli, silba, ti hoćeš. Kako je radio. Asfaltirao cijelo ostalo. A on bio financijski, a ovaj bio generalni. A pa su se kuplungovali. Sunce balavo. Ti ćeš njemu da govoriš. Džukelo je jedna mala. Nisi za njega ni sprdak. Ni sprdak. Ni sprdak od Marjanovića nisi. Ajde, toliko si nizak. Dobro, mogu ti samo da nastavim. Džukelo. I šta kažeš, Marjanović zakupi cijeli hotel? Cijeli. Hotel Jugoslavija u centru centra. Ne bilo koji hotel, nego je tražio da bude baš u centru. Pa mi smo s nama imali čoveka koji je išao uz nas, koji je, da kažem, konobar. Njegov lični konobar. Nas ne služe drugi. Nas služi njegov lični konobar, jer on zna koji je promer, koliko ide kad špricere pravi. Kako tačno da se zaustavi špricer na vrhu čaše. I pazi, kad on popije jedno 70-80 špricera, onda se on skljoka, popne se, uzvere se na tog čoveka, do konobara, on je bio zadužen za to. A nije baš nosio rikšu, ali je nosio Marjanovića. Popne mu se na krkače i pravac hotel. Ovo je tačno zna u kojoj on sobi i on ga nosi tamo. Za njim ide muzika. To su violine, to su harfe, to su orgulje, to su hemondi. To ovako samo svira ide za njim. Pravo u centar. A Marjanović ovako parebaca. Posle ovi dođu, napišu sve šta se pilo u ti 7-8 dana. Koliko su trajali ti susreti, on potpiše, teraj. Ma, znao je on da živi, čovjek. Znao da živi. Pa što danas ne znaju da žive? Pa nije to Marjanović trošio ni jedan dinar firmin. Neko ovi danas. Vidi ove danas kakvi su. Dobar dan. E, tako, samo morate malo ušiljiti ovdje. E, tako, vidi ga. Čekaj, čekaj, čekaj. Pa stani, ne pljuj dlake, čekaj. Vidi ga, a? Isti Zio Valentinovo, vidi ga. Samo sklopi okice. A ja kažem, izovi... oni njima, kad su se oni svi skupili večera, bila, ko će kao kolenicu, ko će ovo, ko će ono, a ja bih krijem, Ekser! A oni svi rakiju na Eks. Ali kako oni svi polijegaše, ti ostav čitam. Pa jer ja sam uzeo kašiku gušćije masti. Čekaj, čiste čekaj, gušćije čekaj, masti, o! Pa čekaj, o, gušćije pa dobro ti nam jesti. Naučare. Ne, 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 ne diraj naučare, sam dobre. Čiste gušćije masti. Mene tak posao sastavilo, a Marjanović, čoveče, kakva je on budala. Znaš ona Urška, ona što je bila kod njih, što je radila u... Ma da, znam, a arhivi, Mariborskoj arhivi. Da, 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 u likvidatorju. Koliko ne bi znao, druže moj. Kaže o njoj, kažete vi meni, drugarce, jeste li vi ikad videli štafetu mladosti? Kaže ona žena, nisam. Kad on izvadi, pa kad... A joj, Žoko, danas ti ide! A danas ti kočkalja! Strašno! Bili smo, kako sam i rekao, u raju. Jer pod rajem se naziva vikendica našeg jednog i jedinog starog direktora, druga Marjanovića, sine moj. A, bili ste na vikendici na Roštilju, to je stvarno raj, to ne mogu da kažem. Alo, glava. Pazi tim glasom, je li ti jasno? Ne znaš ti što je pravi Roštilj, ajde molim. Šta ti misli za Roštilj? U Kamenicu otići za 1. maj pa čekati ti drugari šator pravite, jel? To je vama raj. Pa ovo je najsvježiji, najbolji Roštilj ikad koji si ikad probao i napravio. Pa jel ti znaš, dečko moj, neiskusni i balavi, da mi kad smo došli ovo, ovo je igralo oko nas, kao mali prasić, oko nogica se igralo. A Marjanović ga za zadnje noge kaže, vidi ja ga! Nisam se okrenuo 15 minuta, tamo piju htio uzeti. Evo ga, puši se svježe, najedite. Da, da, dečko moj, najsvježiji Roštilj likan. Da vidiš ti kako Žića Jović pangluje, da, da. To je umetnost. Umetnost. To u pozorište treba staviti da idu mladi da gledaju. To kaže Marjanović, Žićina jednočinka za 12 minuta prase. Super. Pa sve mu je odvojio. I rebra, i uši, i kobasice, i kotleta kamenana. Pa nema šta nije uradio čovjek, razumiješ ti? Znači, prisustovali ste ima sakru na vikendici, jel da, toj? A bože. Vikendici, toj. Šta ti se nešto posprduješ sa tom vikendicom? Ta je vikendica. Arhitektonsko čudo prirode. Iz betona, rađeno komadno, ko bela kuća.
kad je drug Tito umro, 88 je kupio mali patuljaka s bradom i stavio u znak sećanja na Josifa Broza, na 88 njegovih godina, kao u Luvr kad ulaziš, gledaš, vise patuljci sa zimzelenih grana. 24 stepenice mramorne, samo do ulaznih vrata, druže moj. Mazulojej! Dva lepcanera, ona prava, stoje kod ulaznih vrata i mali njegov bosanski konj Putko s kojim je on došao iz Bosne kao mali. Da, da. Još je živ. Balzamiran, ali živ. Da, prepošteni direktor Marijanović. Puć, jubre, jedno pokvareno, kako te nije sramota. Ti da govoriš o njemu šta? Nije on tvoj tata, koji je pokrao narodu sirotinji. On je radio i zaradio. Ne kažem, možda nije sve bilo legalno. No. Ali je i nama davao, i mi smo imali, i on je imao. I treba ga nagraditi, jer je najbolji ikad, iako je dođoš, koji je bio ovde, zapamti. I treba da ima, Dragane, garnituru od slonove kosti, da mu se ruža drži za dve slonove kosti, tako debele i ovako da se ljulja. I treba da se ljulja. I treba da ima originalnu sliku kad se kartaju kerovi, kad igraju poker sa zelenom čojom. Da, i treba da ima sobu od zelene čoje celu. Nemoj, Đoko, sve to... iz Livno. Pa nemoj, zajapurćeš se opet, brate mili. Pa šta ti, pa nemoj da ti ovom pokvari dan. Pa šta on zna, čovječe, pa nemam veze. On... Pa mi smo se samo danas kod njega proveli kako oni njegovi idioti nisu nikad u životu. Mada, trebali smo i pobediti u kriketu, žao mi je ružu i njega kad smo igrali. Ja ti kažem, levo ciljaj ti. Ma pusti to, druže moj, pusti kriket, ali kako smo se mi nasmijali, kako se on voli šalit, kako je on spadalo, što kažu. Sad je i najduhovitije, najverovatnije čovjek na svetu. Pa on čovjek uopšte ovako? To sam se i ja zapitao jednom kad smo bili negde u okolini. Ni Bihaća, on se skino da se kupa, ja ušao... Dobro, dobro, nije ni bitno. E, kakav mi je vrhunski fol prodao? E, majke mile moje, prodao mi je vrhunski fol. Ušli mi je tamo, razumiješ, a onaj njegov, onaj poslušni butler, kako se zove, Džubi, on mi uzeo jaknu, razumiješ, ruža dočekala sa slatkom i rakijom, on kaže, ajde u gostinsku halu, Dragane, razumiješ ti mene, ušli mi je unutra, poslije on mene na jedan, da kažem, onako foteljcu, i ja kad sam sjeo, kad odjednom se čulo, gledam, ja mislim se, razumiješ, je li Džubi ili je Đoko? Nije Ruža sigurno. A Ruža i Džubi u mene, evo ovako me gledaju, razumiješ? Jebote sunce, ono on neki jastuk mi uvalio, razumiješ? Jastuk radi. Pa čudo, to je čudo tehnike. Čudo, tehnološko čudo. Čudo. Majke mi, ja isto, ja seo, kožna fotelja, ja seo, ono. I vama stavio jastuče, a? Da. Da. Vratilo me ovo 30 godina unazad. Mogu ti reći, kakvo je to život bio. Mislim, bio je sistem, razumiješ ti mene, imao on, imali smo i mi. Kako bi rekao, taj sistem krađe je bio drugačiji nego danas, razumiješ ti me. Nego, slušaj, reci ti mene, ti nikako mene da ispričaš, što si se posvađao sa onim Marijanovićem? Šta? Pa taj čuveni dvojec puko, a? Manje, to su neke druge stvari. Čekaj malo više da ja saznam tu istinu. Opa! Manje. Pa pričaju dole po firmi, jedna priča ide menicu da si mu dao bez pokrića, a ceo restoran da si mu otrovno meso donio. E, to sam ja čuo. Pokvareno, nije otrovno, pokvareno, ja sam cere. To sam ja čuo. Pokvareno meso. Pa dole pričaju svi ljudi. Balavac jedan, došao juče u firmu, sad si ti odmah sve čuo. Pa čuo sam. Da imam malo snage, one što sam imao nekad, kad sam preletao konje moje. Da te odvedem u onaj autobus. Kakav autobus? U stomak da udarim, u plečus konaj. U plečus da udarim. On kaže, a, kaže, u plečus odmah. O čemu pričaš ti? Kad nemaš kartu u Beograd, odmah u stomak te udari. U plečus tu. Ma ne pitam te za Beograd i karte, čoveče. Pitam te za Marijanovića. Šta za Marijanovića? Nismo se razumeli, on se nadurio i... Posle toliko godina. Pa posle toliko godina. Vi ste bili dobri, meni to nije jasno. Čoveče, da ste se vas dvojica tako... Pa šta je bilo, ajde. Pa ispričaj šta se desilo. Ma ništa, nosio ja neko belo meso, njemu on kupio od mene 400 kila. Ja fino istranžirao, sve odvojio. Koliko o svom, ne znam, najrođenijem, ko babi što pravi. Imao onaj duži mali nokat, izvadio žilice, znaš. I strelca odvojio? Sve strelca odvojio za violinu, sve odmah. U jednoj kesi. Pa što se ona ljutio onda? A leto bilo, vruće. Ja kad uđem u te zgrade, ja ne znam više di sam. 50 stepeni, ne radi lift. Penji se na peti sprat, kucaj gore, niko ne otvara.
Ja sam znao da je Nada njegova u kući. Kad otvori Nada, nisam čula, bila sam pod haubom. Bila zgodna ženskinja, Nada. Jeste, pa ja se sjećam, ja dok sam radio dole u servisu, kad ona dođe s kolima, mi gledamo. A dobro, zgodna sad, mačka je bila. Ja, je. Znaš. A da nije to stvar? Ja kažem njoj Boškić, ajde Nada da stavimo ovu sandučar. Kažu, ajde, ja sam sve odvojio. Ja počnem da gura meso. Kaže ona, da se čisto rađe žena u razgovoru. A di je Marjanović? A ja rekao, a Marjanović ti je otišao sa Brankom, sekretaricom Brankom na vikendicu. Kaže ona, šta? Ja, mene preseče, to grobna me udari u leđa. Kako rekao, nije sa Brankom, sa sekretarević Stanko se zove ovaj što radi mali srbijanac ovalitski iz... A dobro se setio, izvukao se. Iz sindikata što donosi nam, znaš, za one markice. Kaže ona, ma kakvi sam se izvukao, ona neće da čuje više. Gotovo, namirisala. Kako čoveč? Namirisala. Plače, suza suzu stiže. Vodi ono meso napolje, kaže, nosi to, neće tebe ništa, progledaj si ti to što govoriš. Baca meso. Baca meso na mene, tu me pogodilo, tu. Baca meso. Belo meso, sam krvan. Nemoj, rekao, čoveče, Rado, smiri se, čoveče, nisam ja mislio na Marjanovića, našeg direktora. Nego? Sam ja bio, on je bio financ... Ja kažem, nisam ja na Marjanovića mislio, ja sam mislio na Marjanovića, na mog drugara iz Vilova. E to, a to šta sad? Ja rekao, izvukao, kažem, ne! Ja sam rodom iz Budisave. Ja valjda znam da u Bilogu nema ni jedan Marjanović, toliko znam. Pa ko nisi rekao Šamarčinu neko drugo selo? Pridilo mi 12 dana. Iziđem napolje, ne znam di sam, oko mene se zemlja okrenula. Sam krvam, ja baš ljudi me gledaju. Uporasko si stvar, ja bi se naljutio. Eto zašto se naljutio? Mislim, upravo je čovjek, naljutio sam. Prizla me savest posle dve nedelje, dok mi nije A baba rekla. Onda sam se smirio. Nego, Đoko, jel taj šiz što si me zvao, jel to? Ma sad nema nazad. Pa što ne ostaneš kod Božičića? A? Kod tvog prijatelja, možda ostaneš tu pa s njim da pevaš. Da, no, svi će ja prolazim. Pa to je dnevna žurka, jebim. Jel? Dnevna žurka? Pa ostani ti noćno. To Božičić prvi izmislio u Novom Sadu. Ne, treba ja da te vodim. Na najbolji žur koji si ikada u životu video. Če si mi rekao, brate? Dedu, samo probrani. Tamo treba ja da te vodim. Jebi ga, ti si mi rekao, ja još ga kažem... 18 krećemo, Dragane. E pa to mi reci. Ali još ne mogu, mislim mogu, ali i ne mogu. Mogu i ne mogu. Da povjerujem da je Marjanović nas pozvao, direktor, čuveni Marjanović, da kažem tu proslavu Nove godine. Mislim, ja sam dobar bio s njim, ja sam njega vozio nebrojeno puta, pijanog, trijeznog. Što ne možeš da veruješ? Pa šta ja znam, dugo je prošlo. Ja sam s njim bio, mi smo bili kao nokat i mes. Kad sam ja sa njim preživeo, kad smo išli u Afriku kod onog Maharadže, sve ću preživeti. A mi smo krvna braća. A mi smo u Africi dali zavet jedan drugom da ćemo se pomagati do kraja života. Posle sam išao na analizu krvi, kaže baba, ipak on je isto. Pa znam, nego on viče stalno, znaš, kad se napije. Ajde, šta je s tobom? Pa ja ranije, dobro, ja zadnjih godina se nešto nisam viđao s njim. Ali ranije, Dragane, ja ostanem kod njega po 6-7 dana do Srpske Nove godine. Dođem kući, kaže baba, torta mi se ukvarila. Marš, da si kod Marjanovića bio. Doviš kako zaveže zepu. Pa znam, nego ja sam pripremio njemu i mali poklončić. Meni to nije lako odvojiti litra rakije što sam zakupao još prije 20 godina. Znaš, bitno mi je da li ja to nosim, ne, ti siguran 100%? A 100%, šta je s tobom? Sigurno je on poslao, on je čovjek, znaš, on sve drži u glavi, on je 100% poslao i pozivnicu i sve. Mislim, nije stigla. Ali je poslao 100%, mislim, mi smo baš dobri. Nego ona kad dođu meni pozivnica iz visokog društva, kad se ide negde kasno uveče, ona ne vole da ja izlazim iz kuće, znaš. Jadnica. I onda ko ona uzme pozivnice, ima u kecelj, ima džep, velike one šibice, pak, upali i zapali da ja ne vidim. Znaš, 100% je to, znaš. Ali ne brini ništa. U 6 sati krećemo na Marjanovićev salaš. Znači, Zabar. To je sigurno. Tajna lokacija, čoveče. Hej, salaši na severu Bačke. Ono, gore, kod Subotice. Da, kod Subotice. Če ja sam vozio njega tamo 40-50 puta, razumeš ti? On samo ode i nema ga. To je tamo je neka vodurina, nepregledni oni vinogradi. Lijepi su vinogradi. Ali ništa ja tamo nisam vidio. Kako si naivan i glup. Marjanović je to i hteo. Da niko ne zna. Gde se nalazi salaš? To je čuveni tajni salaš zabave pokraj Subotice. To je kuća koja vredi ko zna koliko. Salašarskog tipa. Njegova vikendica, ti znaš da on ima 7-8 vikendica? On ima na jednom mestu salašarskog tipa, lovačkog tipa, Titova vila tipa, krov do poda tipa, slamnati krov tipa i tako dalje. E ovo je salašarskog tipa, Dragane. Znači, kada dođemo tamo, treba da nađemo jedan čudni kamen, što kažeš tu negdje kod te vodurine, jel? Ispod tog kamena je umjetna žaba.
od žada na kojoj se gore nalazi dugme. Kada se dugme pritisne, iz Ludoša, to jezero, iskoči potpuno vodootporan Marijanovićev salaš zabav. Tamo ulazimo, počinje žurka. To su bahanalije. To se jede, to se pije, to se ne gleda koliko je sad. Šta? Nasuva? Koliko hoćeš? Supe, mesa, sosa, ćurki, pečeni, šta hoć, vina? Znaš kakva vina se tamo piju? Život teče, još čuo za to vino? 8 tamburaša dok je bio živ Janika. Sad je, mislim, 7, ali 8 se zove 8 tamburaša. Što za to vino? Ne brini, sve ćeš da degustiraš. Čo? Samo lagano uzimaš usta, pomirišeš, kažeš, mma. Tu morali se piva popiti. Mislim, nije samo. Ma bit će, nemoj ništa da brinaš. Večeras kad krenemo, to će biti nešto. To mi reci, jebi ga. A kako ćemo ići? Mislim, rekao sam ti ja napred za ladu da kažem na servisu. Živan vozi. Šta? Živan vozi. Živan vozi. Pa, mislim, malo ne ipak. Šta ti nema? On je profesionalni vozač. Znam ja to da bi, ali ipak. Znam, ne pije. Vezan je u štali već 48 sati, znaš, ne pije. Mislim, donosimo mi na infuziju. Ajde, dobro, ajde, dobro. Čisto malo da ne kolabira. Tražimo jedan čudni kamen, ispod kojeg je žaba od žada. Na njoj je dugmence. Kad se to dugmence pritisne, otvorit će se portal do Marijanovićevog salaša i on će se pojaviti. Da, i tu su žute cigle, idemo lepo do oza. Kak je sto gluposti? Šta pričaš ti? Šta pričam? Kakav salaš tu izlazi iz vode? To ne postoji, vi ste lud čovek. Kako si me nazvao? Nema veze. Kako si me nazvao? Ostavite me, vino! Ga čuješ, Dragane? Tu rže negde. Čekaj. Ga čuješ, tu je. A! Šta se ujedaš, idiote jedan? Što je te prljeme prste? Pet puta ste mohli od ovog sada. Vi ste prljeme... Čuće malo vas dvojica, čuo sam ga. Vidio nešto se tluca dolje u vinogradu, ili vidiš? Ajde ga opkolimo. Aj, razvijaj se u strelce. Ti mali stani tu u desno, vas dvojica u sredinu, a ja ću ga s ove strane opkoliti. Šibane, kom Šibane? Ajde, kom ajde Šibane. Spremni, po mom naređenju, postupi. E, jebem ti žabu i majku. Kako to? Jel sad veruješ? Za mnom. Ajmo! Došao sam da vas zamolim za uslugu, ako bi mogli. Tražim ovog Marijanovića, ja ne mogu više tog čoveka da lociram gde je, verujte mi. Te jedan dan je na Bledu, drugi dan je u Karađorđevu, treći dan je u Postavljenoj jami. On je non stop negde, znači, stvarno mi je hitno potreban. Čuo sam, vi ste njegov, jel da, najbliži saradnik. Tako je. I prijatelj dobar. Pa jel biste mogli možda da nam i zakažete sastanak? Stvarno mi je hitno, sad i bitno. Taj čovek radi kao niko. On je iz onih krajeva, pa voli za sebe da kaže, radim kao Tesla. I to je zaista tačno. Ja sam njegov veliki prijatelj. Da. Pokušat ću da ugovorim sastanak. Ali o čemu se radi zapravo? Delikatne stvari. Zato bih voleo direktno da kažem, da idemo odmah. Pošto dolazi nam u posetu najveći sin našeg naroda i narodnosti. Kićanović. Tito. A Tito? Tito Maršal, da. Tito Maršal. Kaka? Ma, listen tu. Nemoj se derati ti na mene. Nisam ti ja dete da si me ti rodio pa da se deraš na mene. Kakve veze ja imam, ja nisam kriv za... On je Ani Marijanović, Bog te ubio. Zajebali nas Slovenci. Kako Slovenci da... Kaka? Slovenci! Gore u Lesnini nije bila završna obrada. Jel imate vi neku firmu da vam izvrši završnu obradu? Prvoklasne su, ja ti kažem. Slušaj, Navankvo, nisam kriv što su tupe s obe strane. Imam seminar, držim pred ljudima, znao. Čko materino. Šta mu je rekao? I kaže, crnac iz Čada Marijanović, znaš sam veliki, kaže. I što su vam čačkaljice tupe s obe strane? Da, baš da učečka, znaš. A Marijanović je bio, znaš, vispred lisa. Kaže Marijanović, a što je vama limun ovako nakiseo, sve mi skuplja? A što mu je crnac na to? A crnac pobeleo, bog, čovek, pobeleo. Uzo koplje sa zida, kaže, o! A Marijanović uzao štit, podmenio, znaš, i on kad je ubao u koplje, a Marijanović je gore skočio. Da, u kancelariji, sve to se dešava. Čoveče, jel ti znaš da sam ja u životu dva red vidio doktora? Jedan red kad sam se rodio, i to naopako. I drugi put kad sam došao iz Aira s Marijanovićem. O, tad je bilo čupavo.
Samo što meni ništa nije bilo, a oni su svi oboleli, svi od bakterije. Jer u Zairu živi bakterija koja nije kao naša. Volka bakterija, čoveče, volka. I oni meni pitali šta ćete popijete, ja kažem, popit ću vam whisky. I on stavio bi leda. Kad se led otopio, iskoči ona iz vode, u vodi živi bok. Krenula na mene, ja na susreću sam nosio 2 kila luka sa sobom. Bilo i šalota i običnog luka. Ja ogulio, zagrizo, kad je ona došla ovdje. Ja u nju ovako. Dajte, Đorđe. Ona se izvrnu, čoveče, nogicama ovo radi. Ima sigurno 20-30 nogica. Marjanović je uzao koliko je on ljudina bio, stavio je u džep i uramio kad smo došli da vidi narod šta luk radi. Da, da, 20 godina ta je uramljena bakterija stajala ispod Titove slike. 20 godina.